Eto, čuli ste običaje za badnje jutro, kako se seče badnjaka, kako se proslavlja badnje veče, Božić i koliko je dobročinstvo važno. O tome pričamo u narednim minutima. Tim povodom sa mnom u studiju Milena Đorđević iz Škole srpskih sestara. Gospođa Milena, dobar dan, dobrodošli. Dana i srećna, već sad može da se kaže i badnje veče. I badnje veče. Dan vama i svim gledocima i vašem. Našoj televiziji. Hvala vam puno. I Danilo Đokić, koordinator fondacije Danice Grujičić, Zajedno za mlade. Danilo, dobar dan. Dobrodošlica velika i vam. Pre svega želim da čestitam Novu godinu i Božićne praznike dragim gledocima i da im poželim zdravlje i sreću za ovu godinu. Hvala vam najljepše, evo, i u moje ime i u ime naših gledalaca. Ako svako uradi onoliko koliko je sposoban, narod neće propasti. To kazao Vuk Stefanović Karadžić, to ste mi vi doneli. Važna jedna rečenica i toliko istinita, je li tako? Jeste, to je u stvari maltene moto naš, ili kažem vam ovo što je, ja mislim da je to Ivo Andrić kazao, ne moraš da činiš dobro i da čekaš da ti se to vrati, nego čini dobro onako kako ti hoćeš i kako ti želiš. E, po tim načelima i naše Kolo srpskih sestara, ja mislim da već i vaša televizija zna i građani Niša koliko Kolo srpskih sestara iz Niša radi i kakav je put njihov ka dobročinstvu, ka humanosti. I evo, i u ovo doba sad, u ovoj situaciji, kako je bilo, vi znate, usled korone, malo smo bili, što kažu, sprečeni da uradimo sve ono što smo zacrtale i planirale, ali ipak smo nešto i učinile. Jedna od ovako najznačajnija akcija je bila, mi smo darivali mlade iz hraniteljskih porodica, koji su već postali punoletni, znači više nisu u hraniteljskim porodicama, nego su žive ovde u Nišu u jednom stanu. To je, ja mislim, jedno pet mladih ljudi, neko od njih radi, neko ne. Mi smo napravile akciju Čisto našu kola, da naše članice kola donesu naše proizvode, zimnicu, razno razne one potrepštine iz domaćinstva, naravno i nešto još što njima treba, neke kućne aparate i tako, da im se na neki način pomogne. Pa smo sad u okviru ovih tradicionalnih praznika koji prate Božić i ovo, i Novu godinu, za materice, recimo, isto. I meni se strašno sviđa što čuvate tu tradiciju. Jeste. Ti praznici su važni zapravo. Tako da na prošle, jel hoćemo da naučimo tu decu? Verujte, možda i neki roditelji ne znaju. Jeste. Zaboravili su za to. Pa smo mi prošle godine išli u dečije vrtiće, išli u predškolske ustanove u školama, učili decu kako je to. E, ove godine, nažalost, to nismo mogli, ali ono što nismo zaboravili i što smo uradili, to je bila podela bombona po hramovima našim, po crkvama. Tu smo odredili isto tako sestre koje su otišle. Naravno, nismo i mi darivale kao što je to uvek običaj, nego su se deca sama poslužile ili su sveštenici delili, tako da smo ipak na neki način nismo hteli da im oduzmemo tu radost. E, jedan od ovako malo značajnijih naših poduhvata je i poseta porodilištu i darivanje porodilja na taj dan, na dan materica, i to već radimo 29 godina. I verujte, to je posebna onako radost. E, to isto rade. To sakupljamo poklone. I šta je interesantno? Što u poklonu? Poklon se sastoji od ručnih radova naših članica. To su ili džemperići ili haljine i naravno vodimo računa. Ove godine, ne znam da li ću tačno da kažem, imali smo 17 devojčica i 15 dečaka u 12 sati koji su bili u porodilištu, a ostavili smo još za nekoliko koje su čekale majke da se porode, jer su znale naravno, sad se zna da li će biti dečak ili devojčica. Ostavile smo i verujte, naravno malo smo popričali, tu su bile i patikice i portikla i one štramplice za bebe. Naravno, naša članica Kola je radila vrlo lepe maske koje smo isto tako dali mamama porodiljama. I kažem, ti džemperići koji su ručno rađeni, šteta što nisam mogla da donesem, ali na jednoj televiziji mislim da su i bili. I tako da smo na neki način uspeli da je to malo da obeležimo. Da tu tradiciju sačuvate. Tu tradiciju, da i pored ovih uslova, kažem, i okolnosti sačuvamo.
A možemo da budemo... Imamo još akcija, da uključimo i Danila. Možemo da budemo ponosni kad imamo. Da kažemo da je ovo jedna lepa vez da sarađujemo s ovim udruženjem mladih koje je pod pokroviteljstvom doktorke Danice. E sad neka nas Danila upozna. Evo Danilo, aktivni ste, li tako? Bili sve ovo vreme. Šta je sve? Šta su sve mladi fondacije? Evo ovako, sada trenutno aktuelna je akcija koju sprovodimo već treću godinu za redom. Ona se zove Zajedno za dečije osmeke. I radi se o prikupljanju paketića deci sa Kosova i Metohije, s tim što ćemo ove godine proširiti akciju, pa ćemo paketiće deliti deci iz Republike Srpske, kao i ovde sa Juga Srbije, prevashodno porodicama koje su socijalno ugrožene i one koje su višečlane. Prošle godine akcija je bila veoma uspešna. Naši volonteri su u periodu od 9. do 13. januara podelili preko 5000 paketića od Mitrovice pa do Prizrena. Ove godine očekujemo da će odaziv biti još veći i da ćemo podeliti čak šta više duplo paketića, oko 10.000. Svako ko želi da se uključi može na taj način tako što će poslati poruku na broj 4334. Cena poruke iznosi 100 dinara, a može da dođe i 13. da se druži sa nama ispred gradske kuće, da donesu slatkiše, grickalice, sve ono što misle da treba da damo tim mališanima kako bismo ih obradovali. Akcija je veoma uspešna. Akcija je pokrenuta 1. decembra i trajeće sve do 1. februara. Tako da, akciji su se priključila mnoga udruženja građana, nevladine organizacije. U Nišu i Kola Srpske Stara, kao i veliki broj studenata, studentskih parlamenata, univerziteta širom Srbije, kao i veliki broj srednjoškolaca, što je isto takođe veoma lepo. Tako da nadamo se da ćemo nakon februara moći da to podelimo i na Kosovu i Metohiju, jel te? Vi idete i odnosite zapravo. Da, naravno, kao i prošle godine. Ne šaljete nego nosite, tako je. Da, kao i prošle godine. Družili smo se u svim tim većim mestima, smo došli, igrali se sa njima, slikali. Ove godine, nažalost, nismo mogli 11. januara kao što smo ranije godina radili, ali ćemo tamo februara kada nam već ova situacija to bude omogućila i dozvolila. Nadamo se da će da popusti do tada sve ovo što se dešava. Vi ste ovdje iz Niša, u Nišu. Da. Fondacija u Nišu, koliko ima volontera? Pa, poprilično. Jel da? Evo, mi smo treću godinu, tri godine kako već postojimo, treću godinu za redom organizujemo ovu akciju. Pre dva meseca smo mladim džudistkinjama iz Niša, Jani i Ivi, kupili opremu u iznosu od oko 200.000 dinara. Evo, sada ćemo jednoj mladoj, ako mogu da kažem, umetnici koja svira klarinet, kupiti klarinet. Ona inače Žitorađe, ako se ne varam. Pre šest meseci smo u gimnaziji Svetozar Marković ugradili nove koševe, tako da radimo te stvari, pošto osnovni cilj naše fondacije jeste pomaganje i stipendiranje mladih talenata, a pored toga pomažemo naravno i deci koje su obolele neke retke bolesti. Tako da svako ko zna neko dete iz svoje sredine koje je jako talentovano, da li je u pitanju umetnost, kultura, sport ili nauka, može da nas kontaktira, mi ćemo naravno se potruditi da pomognemo tom detetu. Gospođa Milana, blago Srbiji kad ima ovako mladi ljudi, ali tako? Ja kažem blago i nama je na neki način olakšavajuća okolnost da malo imamo mlade i da se mi, što kažu, priključimo sa mladima. Samo da kažem, recimo evo danas, pošto je Badnji dan, opet su naše sestre bile aktivne, posetile su dom Duško Radović, sigurnu kuću i osnovnu školu Nadežde Petrović u Sićevu i tu su isto tako podelile prigodne poklone. Pravo da vam kažem, sarađujemo sa svim humanim i dobrim ljudima. Evo recimo iz manastira u Sveti Stefan u Lipovcu, njihove monahinje su nam donirale izvestan, one njihove krstiće, molitvenike i tako. E, u zajednici, ta Mati Serafima, u zajednici sa gospodinom Dugalić Radetom, to je naš sportista, to je udruženje, zovu se Milenijalci za Srbiju i oni su zajedno sa našim sestrama, znači, sačinili poklone i podelili ove tri ustanove, tako da na neki način, trudimo se da skupimo ljude dobre volje, jer ovo je, što kažu, ovo su dani darivanja. Dani sa pomoću tih darova ćemo da malo tim ljudima,
što kažu, vratimo osmehe na lica u ovoj sumornoj situaciji. Jeste, kako smo se svi našli. Eto, tako kažem vam da stvarno, a još smo radili. Recimo, dogovorile smo se, imamo dve učenice gimnazije koje su ostale bez majke, koje su vrlo dobri đaci, mi smo im isto tako za Božić poklonile jedan iznos koji svakog meseca njima dajemo, ali sad smo im još dale i za Božić i tako stvarno gledamo da na neki način ipak te dane učinimo lepšim i da vratimo osmehe na lica. Yes, i da pomognete tamo gdje treba. Ono što sam htjela da vas pitam, gospođo Milena, evo, puno je nekih običaja vezanih za ove dane, za Božić, za Badnji dan, za Badnje veče. Vi nekako čuvate i te običaje od Zavora. Koji su neki običaji koji... Pa eto, da vam kažem, prvo je to što je malo pre bilo u prilogu, to ovaj svečanje Badnjaka. I Badnjak se ne unosi u kuću do večeri. Tek kad se pripremi večera, večera je naravno posna, obično se kaže da treba biti, da treba taj posna jela da budu raznovrsna. A naravno tu je onaj naš tradicionalni pasulj, tu su razne salate, tu je i neka riba, onda tu je suvo voće. Mi smo recimo prošle godine imali akciju, bili smo na Badnji dan u staračkom domu u Nišu. Aha. Odneli smo suvo voće, isto tako koje smo dobili, koje su nam donirali naši saradnici. To je toliko bilo jedan prijatan trenutak i za te korisnike doma, ali ove godine nismo bili u mogućnosti. Kažem vam, eto tako, suvo voće. Onda se domaćin kuće ili sin, najstariji u porodici, uđe, unese badnjak. Sad raznorazni su to običaj, neko kuću pokrije slamom, ako ima mogućnosti, neko ne može to, ali ima malo jedan pregrst slame, makar da unese u kuću i tako. Zapali se sveća, a u našim hramovima je isto tako paljenje badnjaka. Tu se isto tako okupljamo, ko može da ide, naravno. Ja mislim da pošto je to na otvorenom, da će moći i tako. I onda se tako pripremi ta večera u krugu porodice. Nigde se ne ide na badnje veče. Ja kad pogledam kroz prozor iz mog stana, vi ne možete na ulici nikoga da vidite. Nikoga, jeste. Eventualno neki automobil i tako. To je znači praznik. Obavezno pogača. E sad, ranije znam da je moja mama pravila i sat, jer je moj tata bio časovničar, pa napravi i sat. Nama, deci koji idemo u školu, knjigu sa tom pogačom i tako da se to podeli. E, naravno, na dan Božića pravi se česnica u kojoj se nalazi para. Tu se stavi malo i pšenica i kukuruz, već ko šta ima. E, to se lomi na dan Božića i ko ima sreću da dobije, kažu da će imati cele godine pare. I sreće i pare. I sreće i pare, zavisi tako. To su stvarno lepi običaji i smatra se Božić i Uskrs se smatraju kao najradosniji naši praznici. Naši praznici, tako. Ja, recimo, to mi je ostalo detinjstvo i ja to radim i dan danas. Ja nekako volim i ja da sačuvam sve te običaje. Kokoda, idem kao... Piju, kvak, tako. Jeste, i orah je bacam onako. I dan, orah i bombone gde su mala deca i tako. I gde su malo veće, da vam kažem, ja kokodačem strašno. Pa dobro, to je lepo. Sve su to znaci radosti i sreće u obiteljskom, što kažu, porodičnom okruženju. Jeste. I zato se i mi sestre trudimo da malo... Važno je da se to sačuva. Danilo, kokodaču kod vas u kući ne. Tako kada. Aha, dobro. Ali vodi se računa tradicijama, tako? Da, naravno. Poštujemo tradiciju, naravno imamo... Pogotovo što imam sestrića, pa i zbog njega isto tako. Jeste, važno je to, mali, mladi i mala da dečica da vide. Mi smo kazali za isto tako prva osoba koja ti uđe na dan Božića, da se ona zove položajnik. I to je isto vrlo lep običaj. Nekad ide žensko dete i treba da bude neko mlađi. E sad u kući gde ima vatre, on treba malo sa onim badnjakom da onu vatru požara i da kaže koliko žarica, toliko parica. E sad gde nema, onda samo onako blagosilja. I on se isto tako daruje sa poklonima nekim simboličnim. Ja se sećam, ranije dobijem jednu jabuku ili pomorandžu kad sam ja bila kao dete. E sad je to već malo. Sad već možemo u mogućnostima. Smo da nešto i lepše poklonimo deci tim takozvanim položajnicima koji požele svu sreću za Božić. To su oni koji zapravo prvi uđu u kuću, tako na Božić. Na Božić, aha. Pa da, i posna je
badnja večer. Badnja večer posla, sutra dan se već jeste. Može da se jeste. Pečenje i tako. Da, negdje sam pročitala nije dobro kokoška ili ovo, to sam danas negdje pročitala. Kažu, ne znam zašto. Čuli smo i jeste. Zašto nije dobro, ali kažu nije dobro. Ili prasa ili jagnje, zavisi u kom je kraju. Da, da, da. U zapadne Srbije jagnje, kod nas je prasa. Pa da, vi znate i tamo kako je, da? Se razlikuje običaj, vi ste živjeli u Ivanici, evo da kažemo. Pa malo se razlikuje, ali uglavnom, verujte, i srećna sam, a i mi, sestre po kolu, trudimo se da vratimo pravoslavlje u naše domove i u porodice, jer znate kako je, vera nas je očuvala, kako se to kaže, i onda trebalo bi da se vratimo. Pa ja po tome se prepoznamo i ja mislim da se vraćamo, jeste, verujte ja da se narod vraća, evo, po tim običajima se vidi i tako. Danilo, šta dalje? Bilo je puno planova, ali tako, koja je ova korona sve poremetila? Pa, nažalost, eto, ove godine imali smo dosta planova, ali eto, to je, nažalost, odloženo za neki naredni period. Ono što planiramo da uradimo u narednom periodu, a što je vezano prevashodno za Niš, jeste da ćemo otvoriti jednu školu stranih jezika koja će biti besplatna za svu decu. Prevashodno će to biti ruski jezik, a onda ćemo nakon toga... Da, da imamo izuzetnu saradnju sa ambasadorom Rusije, tako da smo eto, dogovorili da otvorimo jednu školu koja će biti vezana za ruski jezik. Profesori će predavati, držat će i dopunsku i dodatnu nastavu. Škola će biti besplatna, u tri termina nedeljno će učenici moći da slušaju. A u narednom periodu ćemo otvoriti i školu francuskog, nemačkog, kao i engleskog jezika. To je dobro što krećete sa tim jezicima, nekako engleski svi znamo, da? Nekako nam taj engleski, valjda što slušamo i što gledamo, pa ove druge jezike nešto slabije. Pa da, oni su malo zapostavljeni, ali ima interesovanja kod dece i za te jezike. Pa eto, želimo da im pružimo onima koji eto, ne žele, pa čak i oni koji žele da saznaju više i eto, da se upoznaju ili da krenu iz početka da uče neki novi jezik, imaće priliku da to učine. Aha, trebala je neka izložba da bude? Pa da, nažalost to smo odložili, ali najverovatnije će biti februara kako na vreme dozvoli, ali najverovatnije da će biti krajem februara, tako da doći ćemo i tom prilikom da nešto više nećemo kažemo. Nećemo unapred da pričamo, jel da? Dok zapravo mi nešto sve planiramo i onda ne može zbog korona, epidemiološka situacija. Pa eto, mi smo planirali marta meseca divan susret i jedno što kažu humanitarno veče sa doktorkom i sa članovima udruženja, ali to nam je... To je moralo da bude odloženo. Naravno, čuli ste, mi ćemo i dalje sa njima sarađivati i učestvovat ćemo u tim akcijama. Ako bude, ja sam baš razgovarala sa našim sestrama, ako postoji mogućnost da i neka od naših sestara pođe na Kosovo, ali vidjet ćemo sve kakva je situacija. Jeste, ne može čovjek ništa nekako da čudno neko vreme došlo. Gospođa Milena, sestrinstvo kola, da li se širi, da li se podmlađuje, važno je... Pa da vam kažem, ja kažem uvek jednom kad smo pričali, kazali smo, mi smo sve preko 65 u okviru ovih sadašnjih i mera i ovo, međutim imamo. Imamo, obnavljamo kolo, imamo i lepu saradnju, saradnju sa umetničkom školom u Nišu, onda saradnju sa gimnazijom, evo sa ovim udruženjem. Imamo čak i to devojačko kolo smo formirale, tu su isto učenice gimnazije i umetničke škole. I verujte, i ta deca su toliko aktivna, nama pomažu oko kompjutera, oko snalaženja, oko interneta, oko ovoga. I to su stvarno jedna dobra deca. Tako da imamo u članice kola su i advokati, i pravnici, i ekonomisti koji nisu u penziji, koji su i u radnom odnosu. Naravno, one ne mogu, dok smo se sastajale, mi smo se svake nedelje sastajale u Kalči, tu imamo naše prostorije, ali sad je onemogućeno. Evo recimo, zaboravila sam da kažem da smo imali još jednu akciju, to je bilo objavljeno i na televiziji Belami i mnogo nam je ta televizija pomogla oko te akcije, naravno i internet. Mi smo organizovali akciju prikupljanja pomoći za manastir za Sveta Petka Izvorska u Paraćinu. Oni su bili u veoma teškim, u veoma teškoj situaciji prošle godine. Mi smo jednog momenta išli kod njih, posetili ih. U kom smislu u teškoj situaciji? Pa nisu imale sredstva, pa nisu imale struju, pa to je štampa pisali se. Međutim, to se sve sredilo. To je velika priča. E, mi smo i ove godine, pošto smo čule, znate kako, 70 štićenika koji leže, a to sve opslužuju monahinje iz tog manastira Sveta Petka Izvorska.
kažu ove moje prijateljice koje su išle da je to besprekorna čistoća, da je to stvarno, njima su trebale pelene i nešto od hrane. E sad, ta hrana, to je samo nešto što može, u stvari, keks. Verujte, mi smo to preko interneta, preko Facebooka objavile i onda smo mi žene, jer ne možemo da se sastajemo, organizovale dežurstva po jedna, dve. Iz kola smo bile u našim prostorijama. Toliki je bio odaziv, zahvaljujući, kažem ti, modernim sredstvima informisanja, a naravno i mi smo, i naše su sestre donirale, da smo mi imale punu prostoriju pelena i ovaj keksa. Tu su dolazili mladi ljudi. Mi smo sve pisale, naravno, ko je, šta je. Neko nije hteo da kaže, neće, molim vas, to je zbog nas, jer mi moramo da imamo, to je naša istorija. I naravno, ovaj naš vladika, Arsenije, nam je mnogo pomogao, dao nam je vozilo i 30. sad decembra su naše dve sestre, predsednica i još jedna sestra. Sestra otišla i ovaj odnele to, malo porazgovarale sa ovim monahinjama i tako da, verujte, prepun je bio kombi, tako da smo eto i tu i opet ćemo učiniti. Jer 70 ljudi, ako dva puta dnevno se promene te pelene i to. A to su različiti uzrasti, tu ima i mladih i starih i tako, to je stvarno jedna tako specifična ustanova, stvarno. A naravno sarađujemo i sa ustanovom Mara, redovno sa njima, slavimo rođendane sa njihovim štićenicima i tako. Trudimo se da stvarno vratimo uspehe na lica onima kojima su potrebni. Jeste, to i vi radite, Danijela, svojim akcijama. Fondacija u Nišu, gde se nalazi? Gde se nalaze kancelarije fondacije? Pa one nam se trenutno renoviraju. To je Janka Veselinovića 2, tako da trenutno... Gde beše Janka Veselinovića 2? Kad krenete... Ja mislim, kod učitelj Tasine škole, tu neće. Aha, dobro. Tu. Tako da, kada bude radovi bili završeni, moći će tamo ljudi da nas nađu, a mogu da nas nađu putem interneta, pošto sada ovo je sve tehnologija. Dobro. I sad ko želi, ko nas sluši, želi da se priključi vašem radu, na koji način može to da uradi? Pa imate tamo prijavu za volontere, ukoliko žele da se prijave, da nam pomognu. A ako neko želi da prijavi neko dete, da mu mi pomognemo, to isto može raditi putem prijave. S tim što gledamo da decu prijavljuju profesori, treneri, ljudi koji rade sa njima i koji su najrelevantniji u tome. Jer svako će reći da je njegovo dete najbolje, ali mi ipak gledamo da iza toga stoje neke rezultati i mi ćemo vrlo rado pomoći. Evo, pre svega nekoliko meseci smo mladim Užičanima koji su trebali da idu na takmičenje iz robotike u Japanu finansirali ceo put kao smeštaj i hranu. Također smo i paraolimpijcima iz Kragujevca koji futsal igraju, ako se ne varam. Finansirali smo njihov put u Italiju, to je bilo Evropsko prvenstvo, i su čak tamo osvojili su treću nagradu. Tako da, eto, uvek se rado da zovemo, samo je potrebno da nas na pravi način kontaktiraju. Imamo veliki broj mladih pristalica koji se uključuju, imamo veliki broj javnih ličnosti koje se uvek rado da zovu, glumaca, političara, novinara, svih onih koji žele na neki način da se lepe stvari plasiraju u medijima danas i da se veći broj ljudi uključi u sve te naše akcije koje to sprovodimo. Volonteri su uglavnom mladi ljudi, da? Da. Imamo veliki broj volontera i ovde u Nišu, prevashodno gimnazija Svetozar Marković, njihov učenički parlament je uvek bio najaktivniji. Također imamo i druge fakultete, studentski parlament medicinskog fakulteta, građevinskog fakulteta, pravnog fakulteta, ekonomskog. Bukvalno svi, uvek se svi rado da zovu i onda, verujte, svaka akcija se mnogo lakše odradi i je lepše. Jeste, pa tako da. Znači, mogu i srednjoškolci i studenti? Naravno, čak imamo i osnovce u nekim gradovima, naravno. Inače, u svim gradovima smo aktivni. Septembra prošle godine smo imali humanitarni turnir u basketu gde je bilo preko 300 učesnika. On se organizovao na mjestu nekadašnjeg skate parka kod Roda centra. Tako da to je isto bila jedan lep ovako događaj gde smo se družili. Bilo je dosta učesnika, dosta volontera, tako da, eto, trudimo se da sve što radimo, da sve bude vezano za mlade, a pored toga da bude korisno za zajednicu koja je to pripada. Milana, vaši neki sljedeći koraci? Pa eto, kažem vam, uglavnom pružanje te humanitarne pomoći. Bože zdravlje, ako ovo sve prođe, mi smo imali tradiciju uskršnjih večeri, to su te naše dobrotvorne večeri, i tu se uključuju mladi, horovi, recitatori i tako, i onda to uskršnje veče bude u stvari jedno
donatorsko veče i onda, ali obavezno je osmišljeno za neku donaciju koja je vredna onome kome je najpotrebnija. Trenutno stvarno ima dosta tih, što kažu, korisnika i interesenata, tako da ćemo, daj Bože, i to ostvariti, tako te humanitarne večeri, druženja, putovanja. Pa nekako se nadam da uskrsa da će ovo sve da prošli. Ili će bar da se smanji pa će moći malo da se onako organizujemo više i bolje. Hvala vam puno što na dobročinstvu. Pre svega, hvala vam onda što ste bili sa mnom. I što smo na ovaj dan i za ovo veče malo što kažu, kazali šta sve i ko čini sve da se vrati osmeh na lica svima nama. Hvala vam puno. Hvala i vama. Milana Đorđević iz Škola srpskih sestara i Danilo Đokić, koordinator fondacije doktorki Danice Grujičić, Zajedno za mlade, bili moji gosti. Idemo ponovo na reklamu.